Preraspoređivanje preko reke Dnjepar završeno je u petak ujutro, bez gubitaka života ili opreme, naveli su ruski zvaničnici. Ruske snage su završile premeštaj na levu obalu reke Dnjepar u Hersonskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Manevar je završen u petak rano ujutro, navodi se u saopštenju. Ministarstvo odbrane Ruske federacije je negiralo izveštaje da je vojna oprema napuštena tokom procesa ili da je Moskva pretrpela žrtve tokom povlačenja. Ruske jedinice su zauzele pripremljene odbrambene linije i položaje, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Nije dozvoljen gubitak ljudstva, naoružanja, vozila ili materijala ruskih snaga. Svim civilima koji su želeli da napuste desnu obalu Hersonske oblasti, pružena je pomoć, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U saopštenju se tvrdi da su ukrajinske trupe pokušale da artiljerijskom vatrom ometaju kretanje civila preko reke, ali to nisu uspele. Rusija je prestrela 28 raketa ispaljenih iz lansera HIMARS i preusmerila 5 drugih putem elektronskih protivmera, navodi se u saopštenju. Ruska artiljerija i avioni odvratili su ukrajinske jedinice o zatvaranju jaza sa rekom. Zaustavljeni su na najmanje 30 km od rečnih prelaza, navodi se u saopštenju. Ministar odbrane Sergej Šojgu naredio je trupama da pređu reku u sredu ujutro. On je rekao da je taj korak preduzet da se izbegne nepotrebna pogibija vojnika i da se zauzme jači odbrambeni položaj. Odlukom koju su vojni zvaničnici opisali kao tešku, glavni grad pokrajine Herson je bio izložen kijevskim snagama.